I, i on meni kaže treba da znam, ja, ja kažem 7.02 i onda vidim da se ono kao uplašio i onda i na kraju saznam da ne znam, da su šest deci povređeni. Ja probam da zovem čerku, ne javlja se i posle toga kad se javila, posle toga me zvala čerka. U stvari prvo mi poslala poruku sa jednog telefona neka drugarica: mama, samo da znaš da sam bezbedna, da je sve u redu. I onda posle toga, evo tu sam, mislim bila drugih roditelja, mi pričali to. I onda me zove čerka i kaže da je bila na fizičkom, znači fizičko je... Dobro, sprat niže. Sprat niže. I kaže da se čulo pucnjava, ali ona je mislila da su petarde u pitanju, mislim, nije mogla da zamisli da je pucnjava. I onda se popela se gore i u tom trenutku vidi kako pada ovaj, obezbeđenje, kako je upucan. I ona brzo trči dole, vraća se i kaže nastavnici da se gore puca. I onda nastavnica je, mislim, ono, obezbedila su decu, ono, kako se kaže, na... Bezbedno smetila na sit. Jeste. E sad ne znamo... Jel vam rekla čerka koliko je njih ranio? Ne zna, nisu ne videli. Ne znaju. Oni sad ste čuli i čekate da ona izađe. Da, sad će da izađe. Ne zna se koliko deca. Ona ne može da nam kaže, pošto njih su sakrili. Ne stvarno smirite, koliko? Troje, petono, desetono, šta? Ajde.
pitanje ja i ti, ja ne mogu boci, nego kako da prebacimo pravo tamo. Tako da ćemo ići samo ja i ti. Pa ne, pa ne, ja idem od toru, ne znam kako će ono da se prebacimo. Ja Sačekajte kad izađe 5 u 2.